Snežana Štefić, predsednik upravnog odbora Udruženja turističkih vodiča Srbije, predstavit će vam nove turističke programe gradske opštine Lazarevac. Prvo bi ja zahvalila našim domaćinima, jer zaista ovako organizovanu prezentaciju i ovako predstavljenu jednu destinaciju ja odavno, ovako kvalitetno odavno nisam čula, niti sam bila prisutna. I ja vam se zaista zahvaljujem, jer smo od vas doznali toliko puno toga i pored toga što smo neki od nas bili u Mladenovcu, ja sam lično sada čula mnogo, mnogo novih stvari. I ono što bi želela da kažem ovom prilikom od našeg dolaska kod vas, znači to je bio oktobar, pa to je pre mesec i po dana, vi ste toliko toga puno uradili i novi flajeri su tu, tako da vidim da je faktički opština Mladenovac zaista uradila mnogo toga na izradi novih programa, prezentacije i tako dalje. S obzirom da smo mi bili kod vas, videli smo dosta toga, ali kao što sam rekla, ne sve. Mi smo napravili neke programe koje bismo vam kasnije preporučili, ne samo vama, u stvari naše ideje je da to preporučimo turističkim agencijama, Udruženju turističkih agencija, Turističkoj organizaciji Beograda. Znači, ono što smo vam i ranije rekli, s obzirom da je Udruženje turističkih vodiča Beograda naše najstarije strukovno udruženje, mi smo pokušali da deo naših snaga uključimo u ovaj projekat za koji mislimo da je naša poseta vama u oktobru mesecu samo početak jedne velike i dobre saradnje. Ovo je recimo drugi korak, prezentacija i promocija vaših potencijala. Treći korak bi bio, znači, izrada novih projekata, odnosno izrada novih programa. Mi mislimo da ćemo imati 5 ili 6 novih turističkih proizvoda sa kojima ćemo zajedno izaći na tržište. Ja ću vam pokazati samo 2 ili 3, ali ćemo mi to sve zajedno napraviti, takve projekte da oni budu, znači, koja je naša ideja? Da turisti koji posete Beograd, da se ne zadržavaju samo u centru grada, jer mnogi od njih dolaze prvi put, ali veliki broj, verujte mi, posetioca Beograda dolazi 3., 4., 5. put. Centar Beograda je već viđen kod mnogih od njih, a oni ne znaju, niti ih neko upućuje na, kako smo nazvali, rubne opštine Beograda. I naš je cilj, znači, da zajedničnim snagama svi skupa, Turistička organizacija Beograda, Srbije, JUTO, Udruženje turističkih vodiča Srbije, opština Mladenovac, znači da ih izmeštamo iz centra grada. Jedna od ideja je, recimo, vi znate da je u Beograd prošle godine doplovilo nekde oko 500 brodova, za ovu godinu čak kažu oko 800 brodova, da gosti sa tih plovila, osim razgledanja grada, imaju poludnevne izlete i odlaze već na neka ustaljena mesta, ali recimo i selo Amerić i uopšte delovi opštine Mladenova su takvi da mogu da se uključe u poludnevne, odnosno celodnevne izlete, ali tu će nam biti potrebna pomoć turističkih agencija receptivnih ovde u Beogradu koji opslužuju, znači, te brodove, da i mi preporučimo, znači, ove naše programe i da onda oni to preporuče turoperatorima, inostranim turoperatorima koji dovode te brodove. Znači, to je sada, tako da kažem, tu trebamo malo duže da radimo, ali ako uspemo da, recimo, za brodove, to je moje mišljenje, ako uspemo ne za 2018. godinu, već za 2019. da uključimo
delove opštine Mladenovac, da će to biti velika stvar, jer kao što znate, oni su svoje kapacitete za 2018. već prodali. Međutim, mi ćemo razgovarati, možda imaju neki prazan prostor gde može nešto da se uključe. Ovde ima i koleginica, kolega koji rade sa ruskim tržištem. Ovaj podatak, recimo, koji smo sada čuli da sve više Rusa dolazi u Selters banju, je izuzetno važan iz jednostavnog razloga što i tu možemo da vidimo šta možemo i na tom tržištu da poradimo. Vrlo često za mene kažu da imam neke ideje potpuno strane normalnom razmišljanju, zato što ja idem unapred. Vizija je ići unapred. Znači, upravo ta vizija je i doprinela da imamo ovakav projekat i da se uvezujemo i zajedno da sarađujemo, jer verujte mi, 70% onih koji posete, ja sam radila malo istraživanja, koji posete opštinu Mladenovac, nemaju uopšte ideju da Mladenovac ima sve to što ima. Povezuju pojedinačno sa nekim, ovako da kažemo, događajima, povezuju recimo Kosmej, pa despot Stefan Lazarević, pa onda Selters banja, pa ovo ono, ali u globalu, odnosno u celini, ono što smo videli zaista nisu povezali. Dobro da ja ne pričam baš mnogo, jer mi bit će pitanja za vas. Znači, ono što bismo, ova jedna od ideje je ekskurzija Mladenovac i Sopotov. Ove ideje su dali naši članovi, odnosno koleginica Snežana. Mi ćemo vam sve to dati. Znači, recimo, to je jedan celodnevni izlet koji može biti za sve segmente turističke tražnje, i za domaće i za inostrane goste. Znači, ekskurzija Mladenovac i Sopot, s tim što je razlika, koleginica je napravila razliku, ako imamo jednu manju grupu i ako imamo veću grupu, s obzirom na sve ono što može da se vidi. Znači, jedno bi bila vožnja od Beograda do Sopota i zatim tako bi išla tura, Nemeni kuće, Tresije, obilazak spomenika Kosmijskog odreda, Pavlovac, Markovačko jezero, Varovnici itd. Neću mnogo o tome pričati, zato što ćemo se mi sresti pa ćemo sve te programe videti. Ovde možete videti, ja se izvinjam, koliki je utisak među članovi udruženja ostavio restoran Stara Mehana izgledom, ambijentom i cenom. To mogu da kažem, uslugom, evo vidite, kvalitetom usluge, a za tako malu cenu. Tako da je to bila priča i verujte mi, ako je bilo 30 ljudi, već, ja verujem, preko 300 ljudi zna za Staru Mehanu. Isto to se desilo i sa Američem. Zato što jednostavno, ja sam sad spomenula prvo Staru Mehanu jer je ona ovde predviđena, a za Ameriću vam reći sada. Znači, drugi predlog je da se ide odmah u selo Amerić, znači Beograd, selo Amerić, jer ono što smo doživjeli u ovom etno selu je zaista za pamćenje. Ljubaznost, gostoprimstvo, odnosno odnos dobrog domaćina prema grupi, prema onima koji su posetili etno selo, nam je pokazalo da zaista je to mesto vredno posetiti, treba da se poseti i treba o njemu pričati. Isto kažem, ako smo za Staru Mehanu, ako je čulo njih 300, za Amerić je čulo već 500. A to je ono kako se prenosi dobar glas. Odmah da vam kažem, a sigurno kolege Jocić i ja smo se čuli i o tome pričali, a odmah iza naše posete iše su informacije u novinama, na portalima su bile kuda za vikend, znači što je jako bitno, preporuka da se ode Mladenovac za vikend, preporuka na portalu manifestacije.com da se ode i poseti neka manifestacija u Mladenovcu, ali kao što je rekao kolega, o tome ćemo se i tek pričati. Zatim,
Vrlo su važne, naziv tura je izuzetno važan da bi privukao veliki broj turista. Znate kako, svaka ambalaža prodaje proizvod, a kada su novi turistički programi u pitanju, to su naslovi tura. Evo, jedan naslov bi bio recimo kroz srce Šumadije, drugi tragovima prirodnih resursa istorijskog nasljeđa Šumadije, a sve u vezi sa Mladenovcem. Uspomena na hrabro žrtve, borbu i stradanje. U stvari, to je ona suština koja je, kako da kažem, deo onoga što, samo deo onoga što smo mi vidjeli u Mladenovcu. I kao što kažem, 5 ili 6 novih tura mi ćemo završiti do kraja godine i o njima ćemo pričati. Evo, recimo, kako bi izgledalo jedno razgledanje koje o stradanju, recimo, priča. Od polaska iz Beograda, poseta Starom sajmištu, Topovskim šupama, Jajinci, pa zatim idemo dalje na Avalu, gde je spomenik Kneznom junaku, pa put ka Kosmaju, priča o seljanima s hrabrim Kosmaja tokom prvog srpskog ustanka protiv Turaka, zatim srpsko-turskog rata, prvom, drugom svetskom ratu, poseta spomeniku borcima Kosmajskog odreda, manastir Pavlovac i tako dalje i tako dalje. Kao što vidite, mi ćemo u stvari kroz ove ture sagledati sve one segmente o kojima treba pričati, koje treba, tako da kažem, ponuditi i domaćim i inostranim gostima. I to bi u suštini bio, naš doprinos ovom našem zajedničkom radu. Ovo su neki od predloga koji su mi se svideli, a ima ih jako puno, koji ćemo vam takođe predložiti. Znači, mogućnost neka da se poboljša i turistička ponuda, da se ukaže na nešto šta treba poraditi kako bi bilo što bolja poseta i kako bismo privukli što veći broj gosti. Kao što vidite, članovi udruženja nisu samo bili da se u opštini Mladenovac da se družimo i da nam bude lepo i da se lepo provedemo, već mislim da svi zajedno treba da uradimo puno toga. Ja već vidim jedan deo saradnje, s obzirom da je to tu koleginica Cvetković, novinar, inače bavi se i manifestacijama, recimo nastup opštine Mladenovac na sledećim susretima organizatora manifestacija. Zatim, zajednička prezentacija za vreme, osim vaše prezentacije koju ćete vi osmisliti na sajmu turizma u Beogradu, Udruženje turističkih vodiča će, recimo, imat ćemo sat do sat i po vremena kada mi vršimo prezentaciju udruženja. Ali ćemo sada zajedno ustupiti jedan deo tog vremena i opštinama, tako da ćemo i za taj deo napraviti prezentaciju. I ima jako puno toga, ja više ne bi zamarala. Ja se vam jako puno zahvaljujem, ali mislim da ima pitanja, pa dalje prepuštam, evo ovo je bio deo moje prezentacije u okviru ove promocije. Hvala najljepše.